Prži se. Teta. Ne, tu ne. Su, tu su, sine, tu je negde, nego je verovatno... Ima li neko telesko? Da vidiš, da vidiš lepo, brovila idu. Idu baš ima dobro. Ima li neko dvog za dobro? Evo tvog! Gde? Enoga. Enoga! Mihajlo, Mihajlo, evo tvoje sad. Eno i moj, eno i moj. A tvoj, Filipe, vidiš li? Tu je, gde mislim da sam ga videla. A moj se... A moj se prevrnuo na glavačke. Nema veze, samo nek ide. Eno ga, Fićo, i tvoj. Eno ga. Eno ga ide. Eno ga. Eno ga. Eno ga. Zelena flaša sa crvenim džepom. Eno ga ide. Eno ga ide. Kako ne vidiš? Ona je crvena sa žutim džepom. Evo ga. Tu eno ga i tvoj, Fićo. Eno ga. Vidiš kao čamčić. Eno ga, Fićo. Eno ga. Eno ga. Eno ga. Eno ga. A moj je pre tebe. A dobro, nemoj. Eno mog. Vidiš, ona je tamo. Ona je žuti čepi. Ona je se prevrnula. Da. Na tvoj ima crveno žuti čepi. Na tvoj ima crveno žuti čepi. Tu je negde, nego se ne vidi sunce od ovog zvita. Jel tvoj ima crveno žuti čepi? Da, crveno žuti čepi. Eno ga. Da, da ja, eno ga prolazi, one dve djevojčice. Sad će on da ga uhvati, eno ga. Čeka, jedna po jedna, ajde. Nemoj da plaćeš, tu su ti, evo ovaj čika ovde izlači. Dobro plaći, to je baš pristojno, znam, gde si beba. Molim?